Ach ja, ist es da. Kuće ne normalno. Sve sve te te blizec jesu. A smokam ja ovo. A nisu toliko, ali bliže nego Osijek stari. Pa da, ali pojuš ti imaš otišć. Mrtav se. Da. Jebo ti bog mater glupu. Smrtljivu, mrtvu, balkansku. Čekaj, idem ja. Idem pa auto. Oooo, jebe. Isus, kogod jesu. Ne, da dopelje tu do zida. Još da će nas ubit, daj pa... Daj probršujem auto.